Ćao svima i dobrodošli u novi video za sve one koji sumnjaju da postoje moćne domaćice. U ovom klipu sam odlučila da vam spremam jedno jelo, ovako seksi izdanju. Zapravo jedno lako jelo koje možete brzinski da spremite onako kada nemate puno vremena, a baš ste gladni. Od sastojaka vam treba bukovača, znači pravim jednu pasticu, izmišljenu moju pasticu sa bukovačom. Znači bukovača, testenina koju god vi volite. Ja sam odabrala neku integralnu testeninu. Uglavnom treba vam pasirani paradajz, himalajska so, parmezan, beli luk u granulama, origano i maslac. Vrlo jednostavno, sad ćete da vidite kako se to priprema. Možda vam nešto i zapevam. Prethodno, naravno, sam bukovaču oprala i krenula sam da je seckam sitno. Znači, seckate kako želite, možete ovako i na štanglice, a možete i na kockice. Kako god volite po ukusu, ja seckam ovako na neke kao kockice. Volim sitnije da seckam. Sitnije, cile, sitnije, nauči me najhitnije. Sitnije, cile, sitnije, pokaži mi najbitnije. Najbitnije da se fino ovo isecka i pripremi za dinstanje. Vidjet ćete kako se to brzo sprema i vrlo je ukusno. Pristavila sam vodu za testeninu da se skuva. U ovu šerpicu ću sipati malo ulja, vrlo malo ulja, gdje ćemo staviti bukovaču da se dinsta. Stavila sam testeninu da se skuva i naravno malo vode dolivamo u bukovaču da se lepo to izdinsta. Naravno, poklopila sam malo bukovaču i dinstam na tihoj vatrici. Tako isto i testo kuvam na smanjenoj vatrici. Dozu stavljate koliko vi želite, otprilike koliko vas jede u suštini. Ja sad pravim samo za sebe. Tako da sipala sam možda polovinu one kesice od testenina. Da ti budem lepa, za mnom da poludiš. Da ti budem lepa, za mnom da poludiš. Tako ti je to, domaćice. Oh. Malo i da zapevamo. Evo ovako, kada se ova bukovača malo, znači, izdista, kada ova voda malo ispari, možete sipati onako s prstokvata himalajske soli, znači otprilike koliko vi volite, naravno. I promešamo dok se testenina lagano kuva. Kuvate otprilike kada vidite da je to malo onako omekšala bukovača, inače ona je prirodno malo tvrđa. Nije tako mekana ni kada se dobro izdista, ali osjetit ćete otprilike kada je ona dovoljno skuvana otprilike. I tada sipamo ovaj pasirani paradajz. Također, otprilike, naravno, nećemo ovu celu, otprilike možda malo manje od pola za jedan obrok, ali za više vas treba vam ceo. Ako ne i više od ove jedne. Također ćemo to promešati da se to sada malo zajedno onako kuva sa bukovačom, znači ovaj pasirani paradajz. Odmah ćemo ubaciti jednu ovu ovako kockicu, znači polovinu od ove dužine maslaca, da se otopi zajedno sa ovim pasiranim paradajzom. U sve to origano, isto otprilike po vašem ukusu, naravno. I beli luk u granulama, također po vašem ukusu, ako volite, ako ne volite. Naravno, možete dodati i neki drugi začin koji vi volite. Ali ja volim ovaj beli luk u granulama, također otprilike, i sve to jako dobro sačekamo da se prokrčka na tihoj vatrici. I evo, testenina je gotova, isključit ću je, uskoro ćemo da je procedimo. I ova pastica se završava lagano, znači kada ovako dobije tu neku malu gustinu, to je otprilike gotovo i možemo da serviramo jelo.
Evo, ja sam već sipala ove makaronice. Otprilike porcija za mene samu. Nadam se da se neću puno ugojiti, ipak su integralne. I evo ovaj preliv, znači od bukovače. Sada stavimo preko, također po svom ukusu. I na kraju, naravno, preko svega pospemo parmezan. Obožavam parmezan. I obožavam testeninu u svakom obliku, ali dobro. Tako da nadam se da vam se dopalo, ali vrlo je ukusno i vrlo se lako i jednostavno pravi. Zaista brzo se napravi kada ste jako gladni. I to bi bilo to. Nadam se da sam vam se dopala u ulozi moćne domaćice i da vam se dopao ovaj moj recept. A sada ću ja da ručkam. Njam, njam, njam. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Potrudit ću se da vam snimam još ovakvih klipova ukoliko vam se dopada ovaj način mog kuvanja. Ljubim vas, vidimo se, ćao!